Draganče Vučković, preduhitrio me čovjek. Gde si, Draganče, si mi dobro? Zdravo, kako si? Ubi se tražići ovaj raskovni, govorimo kako nema šansa ga nađe. Ti si ga... Kamenu gore, ništa, ništa nema. A. Ništa, našao sam i zmije i poskoka i babu jednu spava gore, ali ovo... Raskovnika nikako. Nikako. Evo ga tamo iza manastira. E, pa mene slava vlada gore, a to više o vladi govori. On me tera gore. A da, tu ste se prešli. Prešao me on. Se nalazi iza manastira. Znači ovamo ide. Da, bome da malo te raskune. Je samo ovde uspeva. Pa da, ovde u okolini našeg sela u ovom delu. Znači, to je, da kažem, Anđeo po našem verovanju biljka koja čuva od svega onoga što je loše. Dobro. Eto, koren pretpostavljam. Koren, da. On se šta, koren, secne? Da, on se seče, uzme se umota parče, se umota se i to se nosi sa sobom. Dobro. Običaj ovdje u selu da se to slalo obično vojnicima koji idu u vojsku, ljudima koji idu po ratovima, koji rade teške poslove, a postoji verovanje... Da, da... i navijačima Partizana kad idu na derbi, da, ali teško je to da im pomogne, zvezda je zvezda, zvezda tako da zvezda, tako je, njima tako ne pomaže. Ovaj... I koriste ga ljudi, nose ga sa sobom zbog raznih čini, negativnih energija i zbog svega drugog, drže ga na pragovima kuća, iznad vrata, eto, postoji to narodno magijsko verovanje u moć raskovnika. Raskovnik znači da raskiva sve ono što pa je to, loše. Da. Ovaj, i eto, to ovaj, ljudi u Srbiji znaju. Ima ga u ovim krajima kod nas, u istočnoj Srbiji, u nekim predelima zapadne Srbije, znači nema ga svuda. Ali inače poznat kraj, malo pre mi vlada, ovaj, pokaza nešto za bradavice, skidanje bradavica, nešto prema neki žuti sok, neki što neka biljka. A ima ovde puno znači, biljaka, evo tu je i za tebe, ja mislim što skiče. Ovaj. E, to je ova žuta biljka. A, ovo, to je žuta biljka. To mi pričalo, kako se to zove? Žuta biljka. Da, ne, ja stvarno ne znam šta biljka je. Biljka žutać, takozvana, ali pomaže. Ne znam kako se zove, ali pomaže za bradavice. Pomaže za bradavice, pa to je smisao. Znači, koren od ovog, koren, list ništa, koren, to se pa ne koristi. List ništa, ovo, eto, kako... A vuče malo na peršu, kako ne izgleda, da, on vuče na peršu, ali ne miriše na peršu, znači, nema peršu. Nikakvog... A kažu, koren kad se to polomi, ima neki... Pa ima nekog mirisa da bome, čak može da se koristi kao osušen u te svrhe, znači može da se nosi, da se drži, bukvalno ne propada dugo godina može da traje.